situacija u reality programu Zadruga nimalo nije naivna između Miljane Kulić i Bebice. Obezbeđenje je munjevito uletjelo u najgledaniji reality program kako bi spriječilo da ne bi, ne daj Bože, se desilo nešto i užasno. U jednom momentu Miljana Kulić laktom je udarila Bebicu direktno u facu, ali to nije bio jedini udarac. Kada su se i čupali oko peškira, Miljana Kulić je pesnicama izudarila Bebicu po glavi. A onda su oboje utrčali u hotel kako bi i bili tu, jer je Miljana htjela da se istušira od silnog polivanja, Bebica nije dozvoljavao. U jednom momentu Miksi čak se i rasplakala pa i molila Stanislava da je i odbrani. Ali Stanislav je ležao tu i apsolutno ništa nije radio. Sve u svemu, zaista situacija u reality programu Zadruga sa Demelita bila je i više nego skandalozna. Glavni akteri ovoga puta i skandala i drame bili su Miljana Kulić i Bebica. Dok je Miksi jurila po kući Teodoru, Bebica je išao i branio i nju. A onda je Bebica polivao Miljanu, Miljana je polivala njega, ali u jednom momentu situacija je zaista eskalirala do te mjere da je Miljana Kulić laktom prvo udarila Bebicu direktno u facu, a onda, dok su se čupali oko peškira, ga je i pesnicama izudarala po licu. Šta će biti sa njima i da li će biti diskvalifikacija ili će se smiriti, i to ćemo naravno svakako da ostavimo na vremenu da saznamo i da propratimo ovu i više nego skandaloznu situaciju.